Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Piratskog okruga na dlanu za 13. jun. U narednih pola sata pričamo o najvažnijim temama iz Pirota i Piratskog okruga. Ja vam predlažem da budete sa nama na početku Hronike, gledamo najvažnije vesti. Potpisan ugovor o projektu upravljanja otpadom. Javna rasprava o nacrtu novog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje. Posle trogodišnje pauze, godišnji koncert Kuda Dukat u subotu u Domu kulture. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedneta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku Hronike pričamo o radu regionalne deponije Pirot. Naime, nastavljaju se ulaganja grada Pirota u rad ove ustanove. Potpisan je ugovor o unapređenju upravljanja čvrstim otpadom. Ugovor su u Beogradu potpisali gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor regionalne deponije Nebojša Ivanov. Nastavlja se modernizacija regionalne deponije Pirot. Vrednost predstojećih investicija je oko 7,5 miliona evra. Ugovor je potpisan danas u Beogradu. Danas smo potpisali ugovor sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i sa Francuskom razvojnom bankom o finansiranju nastavka modernizacije regionalne deponije Pirot. Dakle, negde oko 7,5 miliona evra će biti uloženo u regionalnu deponiju Pirot, pre svega u proširenje druge faze regionalne deponije, kompostana za biorazgradivi otpad, što je naša namera da smanjujemo deponovani otpad na samoj deponiji, a da od biorazgradivog materijala pravimo ekološki upotrebljivo đubrivo i postrojenje za biogas. Pored toga, zahvaljujem se Ministarstvu zaštite životne sredine na ogromnoj podršci. Podseća da je ovo ministarstvo finansiralo izgradnju postrojenja za sekundarnu separaciju otpada, a predstoji i primarna, sve s ciljem i u skladu sa principima cirkularne ekonomije. Pored regionalne sanitarne deponije, primarne selekcije, sekundarne separacije, kompostana i svi ovi projekti u tom delu, nam ostaje da, što smo i krenuli da radimo i hoću da najavimo u budućnosti, to ćemo naredne godine sigurno da realizujemo, da napravimo sistem za tretiranje građevinskog otpada, to je da napravimo sistem koji vrši reparaciju, koji vrši saniranje, koji izdvaja sirovine iz građevinskog otpada i koji pretvara u gotov proizvod koji je koristan za putnu industriju, za stanogradnju i sve ostalo. Projekti koji se realizuju u sklopu programa koji se finansira preko Evropske banke za obnovu i razvoj i Francuske razvojne agencije značajno će promeniti ekološku sliku Srbije, kaže ministarka Irena Vujović. Upravljanje čvrstim otpadom u Srbiji je jedan od najvećih ekoloških problema. Vlada Republike Srbije je izuzetno posvećena ovom problemu i moram da naglasim da ćemo rešiti problem upravljanja čvrstim otpadom u 50 opština širom Srbije, upravo zahvaljujući ovim projektima. Gradonačelnik Pirota ističe značajnu podršku Ministarstva zaštite životne sredine sada, ali i ranije. Značaj pomoći ministarstva navodi i direktor regionalne deponije. Dodaje da je Pirot u Srbiji mapiran kao ekološki grad, a realizacijom novih projekata biće pozicioniran, kaže, i na karti Evrope, kao grad koji poštuje sve evropske direktive u oblasti tretiranja otpada. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić podseća da je nedavno potpisan ugovor o izgradnji gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Navodi i druge značajne investicione projekte za Pirot, među njima je i, kaže, rekonstrukcija zgrade Doma vojske. Izabran je izvođač radova i ovih dana treba da počnu radovi na rekonstrukciji Doma vojske. Da podsjetim da je to projekat vredan 3 miliona eura, da ga finansira Savet Evrope preko Ministarstva kulture i Kancelarije za upravljanje javnim objektima. Pored toga, da podsjetim da se gradi otvoreni bazen, da je teren sa veštačkom travom otvoren. Dakle, u samo nekoliko desetak dana u Pirotu su pokrenuti više milionski
projekti više milionski u evrima i mislim da je to dokaz da lokalna samouprava vredno radi, dobro radi i da imamo rezultate. Tokom nevremena minulog vikenda izlila se veća količina vode na pojedinim putevima. Izlivanje je bilo na putu ka Rasnici, atarima sela Prisjani Kamik, kaže koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. U kanalu Rogoz nema opasnosti od izlivanja vode, kao ni opasnosti od izlivanja Niševi i Jerme, iako su nadošle veće količine vode, kaže Savov. Prema prvim informacijama nema veće materijalne štete na području grada. Savov dodaje da komisija obilazi sela koje je zahvatilo veliko nevreme i procenjuje štetu. A počeli su radovi na zameni vodovodne mreže na kraku Sarajevske ulice u Pirotu. Ovaj projekat finansira javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Posle zamene vodovodne mreže planirano je i asfaltiranje sokaka u Sarajevskoj ulici u dužini od 150 metara. Ono što radimo svake godine je zamena vodovodne mreže, stara vodovodna mreža gde je bilo kvarova, gde je bilo gubitaka u mreži i posle ovih naših radova sledi naravno i asfaltiranje ulice, tako da će svi ovi koji žive ovde u ovom delu grada Pirota naravno se imati jedan uređen prostor za život. U ovom trenutku imamo još jedno veliko gradilište, a to je zamena ili nova mreža, praktično pre bih rekao nova mreža od Krupca prema Velikom selu. To je onaj naš program koji smo već pokrenuli od Krupca prema Trnjani, uradili preko 3 km, a sada ovdje imamo negde oko 600 metara i to su radovi koji bi trebali da doprinesu boljem i urednijem snabdevanju svih sela na kružnom toku. Direktor vodovoda najavljuje radove u nekim drugim ulicama u gradu i selima u narednom periodu. Bar je Čiflik, Gnjilan, Držina i tamo sledi asfaltiranje tih sokaka, tako da ćemo mi pre toga morati da uradimo kompletnu infrastrukturu kada je u pitanju vodovod. Ono što možda nije bilo prošle godine u planu, a što ćemo svakako raditi, radit će se i asfaltiranje ulice od semafora prema ulici Vojvode Mišića. Mi ćemo tamo morati da uradimo zamenu priključnih vodova, tu smo imali česte kvarove, tako da nas i tu očekuje angažovanje u onom trenutku kada direkcija pokrene gradilište na ovom prostoru. Vrednost radova na zameni vodovodne mreže u ovom sokaku je oko 1,5 miliona dinara. Završetak posla se očekuje za desetak dana, najavljuje Nikolić. U narednim minutima pričamo o zdravstvu. Naime, u prethodnih 7 dana od 473 testirane osobe na području okruga na koronavirus, pozitivnih je 5, saopštio je Zavod za javno zdravlje Pirot. U saopštenju Zavoda se navodi da u opštoj bolnici Pirot nema hospitalizovanih osoba. Smanjuje se i broj pregleda u COVID ambulanti u Tijabari, navode iz Zavoda. U Pirotu je 2019. godine usvojen plan javnog zdravlja do 2026. godine. U skladu sa tim dokumentom urađen je i prvi lokalni akcioni plan u ovoj oblasti, a sada je izrađen nacrt novog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje za naredne 3 godine. Održana je i javna rasprava o ovom dokumentu. Ciljevi, mere i aktivnosti u oblasti javnog zdravlja na teritoriji Pirota u naredne 3 godine definisani su nacrtom lokalnog akcionog plana u ovoj oblasti. Sve to na osnovu postignutih rezultata iz prethodnog, ali i ankete u kojoj je učestvovalo 180 građana. Od kojih smo prosto hteli da čujemo šta oni to smatraju da je nekako najbitnije i najvažnije za zdravlje celokupne naše društvene zajednice. Svakako je jako dobro što su ljudi negde prepoznali da je veoma važno kvalitet vode koju pijemo, da je zagađenost vazduha problem, takođe kako uklanjamo otpad sa teritorije grada Pirota. Znači, ta ekološka svest je dosta razvijena kod naših ljudi i trudili smo se da ciljevi, mere i aktivnosti upravo ovako zacrtamo i isplaniramo da bismo radili, znači, na ovim problemima. U sklopu dokumenta i aktivnosti prevencije bolesti, ali i promocije zdravlja i zdravih stilova života. Mi smo sada u ovaj lokalni akcioni plan uvrstili jednu akciju, a tiče se obeležavanja jedne globalne akcije koja se zove Očistimo svet, i to će biti akcija koju planiramo 3. nedelje u septembru mesecu, gde ćemo angažovati celokupnu društvenu zajednicu. Pre svega za svoje zdravlje, za naše zdravlje smo mi odgovorni kao pojedinci, ali su važni i uslovi u kojima živimo. E, tu stupa na snagu, znači, upravo društvena briga o zdravlju, odnosno lokalna samouprava.
U savetu je za izradu novog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje oformljena namenska radna grupa. Dokument je rađen u sklopu projekta Čista sredina zdravi ljudi koji realizuju udruženje Pirgos iz Pirota i Timočki klub iz Knjaževca. Usvajanje novog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje očekuje se na narednoj sednici Pirotskog parlamenta, krajem juna ili početkom jula. Saobraćajna policija od danas do 19. juna pojačano kontroliše saobraćaj. Kontrole su usmerene na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Akcija se realizuje u isto vreme u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže saobraćajnih policija Evrope. A dan Ministarstva unutrašnjih poslova i dan policije biće obeleženi u sredu na trgu pirotskih radnika u 19 sati, saopštila je policijska uprava Pirot. U saopštenju se navodi da će građani imati priliku da vide vozila i opremu policije i vatrogasaca kao i simulaciju akcije sprečavanja terorističkog napada u Domu kulture. Najmlađi će moći da se druže sa policajcima i vatrogascima spasiocima, a iz policijske uprave pozivaju građane i roditelje sa decom da zajedno sa policijom proslave ovaj dan. U narednim minutima govorimo o tradiciji, o muzici, nećemo odmah o folkloru, ali ovo o čemu pričamo ima veze sa folklorom. Vlada Veselinović, virtuozna harmonici, moj prvi današnji sagovornik. Vlado, dobro jutro. Imali ste zaista gust raspored ovih dana, škola stripa, pa muzika, pa pričamo o mnogo čemu. Ovoga prvi puta pričamo o novoj pesmi i o novom spotu koji je pre nekoliko dana zvanično izašao. Pozdrav s juga, je li tako? Jeste, ta numera je nastala tako što je mlađi kolega Miloš Nedeljković došao sa idejom da spojimo dva instrumenta, znači harmonika i instrument koji on svira, to je goč. I realizovali smo tu numeru, za snimanje spota smo angažovali naravno Kud Dukat koji uvek prati sve što ja radim, tako da su oni učestvovali u spotu i ulepšali svojom igrom. Spot je divan, ja sam imala prilike još odmah kad je objavljen da vidim, a vidjet će nešto kasnije naši gledalci. Zaista, čini se, izabrali ste mesto koje obeležava Pirot, jedno od mesta koje obeleži simbol Pirota, to je Muzej Ponišavlja. Da, spot je sniman u Muzeju Ponišavlja i sa njima imam saradnju već dugo godina, tamo sam držao neke moje promocije knjiga i CD-a, oni su izdali jednu moju knjigu i tako da i sa njima imam saradnju. Kako to izgleda i kako neko ko se bavi onim čime se vi bavite reaguje kada, eto, mlađi kolega dođe sa jednom dobrom idejom, pa onda koliko je to inspirativno i pretpostavljam da nije bilo zahtevno da spojite energije i da nastaje na jedna ovakva pesma koja u stvari negde predstavlja ono što je izvor, što je tradicija u masi numera, u masi različitih žanrova. Danas je teško ostati autentičan i čuvati ono što je tradicija. Pa bilo mi je zadovoljstvo kad sam čuo stil sviranja Miloša, mislim to mi je dalo inspiraciju i tako da nije bilo problema da se sve to realizuje, uživali smo svi. I samo na kraju, pošto očekujemo i Miloša danas u uključenju, da kažemo šta je ono što novo pripremate, jel može da se kaže? Pa uvek pripremam, mislim, više stvari, sad šta će sledeće da bude objavljeno, to ćemo da vidimo. Kako vas nosi inspiracija? Jeste, tako da. Hvala još jednu. Hvala vam. Čuli ste, ovo je vrlo specifičan, može se reći, način rada, najlepši negde kad se spoje energije, kad se spoje ljudi koji misle isto, koji osjećaju isto, ali Miloš Nedeljković, član Kuda Dukat, jel tako? Ili ne? Ne, pogrešila sam. Miloše, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Najprej recite mi šta je to goč. Pa goč je instrument koji se svira sa trubačima i sa folklorom, ali pravi naziv za ovaj instrument bi bio bubanj goč, pošto neki to mešaju i onda najbolje da se kaže bubanj goč. Ja sviram sa truvačima, sa orkestrom ovde iz Dimitrovgrada, u pitanju je Duvački orkestar Carigrad, sa njima sam pa dugi niz godina već i eto došao sam na ideju kao što je
rekao Vlada Veselinović, da spojimo dva instrumenta za koje do sada nisam čuo da su spojeni na taj način. Možda su ljudi svirali zajedno na nastupima i to što se tiče mog instrumenta i njegovog, ali da snimi neko nešto, numeru ispod, to do sada nije rađeno. U čemu je specifičnost ovog instrumenta o kome pričamo? Ako ga uporedimo sa bubnjem ili sa... Šta je ono što mu daje neku dražbu? Specifičnost je pa u energiji tog instrumenta. Znači, svi znaju po tom instrumentu da je uvek dobra energija, uvek podiže na noge i onda nekako je pretežan za naš kraj. Naravno, cela Srbija i šire, Makedonija, Bugarska i ceo Balkan svira slične instrumente koji su nalik njemu, ali on je jedinstven po tome što je baš sa ovih prostora. Jeste zadovoljni za sada brojem pregleda na YouTube-u? U petak je objavljen spot, ako se ne varam, možda i četvrtak? Ja sam prezadovoljan za sada, komentari koji stižu i poruke od ljudi koji me znaju, i isto to je rekao i Vlada, za sad je sve pozitivno i svima se sviđa i spot i numer. E, samo vi još recite za kraj ovog razgovora, sarađujete sa Dukatom, je li tako? Na koji način? Pa počeli smo saradnju baš sada što se tiče našeg spota. Tu je Dukat uradio stvarno što najbolje zna. Da. A saradnju nastavljamo. Evo sad ja i Vlada ćemo gostovati na njihovom koncertu još malo za neki dan i onda nadam se da ćemo nastaviti saradnju. Hvala još jednom i upravo u narednim minutima pričamo o tome. Kud Dukat ovih dana realizovao jednu interesantnu priču koja možda nema direktne veze sa folklorom, a to je škola stripa, pričali smo o tome, ali uvek ima veze, u stvari ljudi, energija i prijateljstvo nekad povežu ljude, pa izađu neke neverovatne stvari, a sa nama i Dejan Lilić, folklorni pedagog Kuda Dukat. Dejane, dobro jutro. Jeste zadovoljni ovim muralom sada kada je gotov? I kada... Prezadovoljni smo, mural je fenomenalan, Mikica je odradio prelep mural, poklon našem gradu, to nije jedino što Dukat radi, osim folklora imamo fotosekciju koja je prošle godine pod istim projektom Lokalni plan akcije za decu pod pokroviteljstvom grada Pirota uradio i fotografije na Staroj planini koje krase unutrašnjost društva, a evo sada i ovaj mural spoljašnjost našeg društva, tako da upotpunili smo nekako fotosekciju i ovo slikarsko delo. E, sada se uveliko pripremate za ono što je i Miloš maločas napomenuo, jeste godišnji koncert. Dve godine, maločas smo pričali, pred pune skoro tri godine ste nastupali u Domu kulture, korona je odradila svoje, nije bilo koncerta, nije bilo takvih javnih nastupa, velikih okupljanja. Pretpostavljam da mnogo uzbuđenja i treme ima pred revijalni koncert. Tako je, previše treme. Pre tri godine smo imali poslednji nastup, to je bio naš jubilarni 15-godišnji nastup za koji smo se bili potrudili maksimalno, jedan multimedijalni projekat, bilo je svega i svačega, publika je bila fascinirana, međutim tri godine se nismo bavili svojim poslom, nismo ušli u salu, bili su neki nastupi više na televizijama sa nacionalnim frekvencijama i neki nastupi na otvorenom. U salu se vraćamo posle pune tri godine, nadamo se da ćemo opravdati poverenje naših gledalca i ove godine smo se spremili da to bude nešto dobro. Ipak je ovo sada, kažem, punoletstvo. Slavili smo 15 godina, pa punoletstvo. I začas ste maturirali, je li tako? Tako je, 18 godina postojanja Kuda Dukat. Pripremili smo, ja mislim, dobar program, imamo dobre goste, čuli ste, Miloš je rekao da smo krenuli saradnju, a on je proistekao tamo gde smo i ja i on i Vlada, mi smo svi nekako krenuli u kulturno-umetničkom društvu 1. maj ili u Domu kulture kod našeg pokojnog Slaviše Jovanovića, nažalost pokojnog, ali se nadam da će on biti član Kuda Dukat kao veterani rekreativac. I da najavimo, kad je koncert? Koncert je u subotu 18. juna od 18 časova u prostorijama Doma kulture.
poziv za svima naravno da dođu. I još da kažemo, mi smo pre nekoliko dana tokom škole stripa pričali upravo na tu temu, gostovali ste minulih dana i pred koncert. Imate još neke pozive, šta je ono što je zasigurno, što realizujete, da kažemo, eto, makar na početku leta, ima vremena, vidjet ćemo se i tokom leta. Da, ono što nas očekuje, što će prerasti u jedan međunarodni festival, je naša tradicionalna staroplaninska sedenća, koju 11 godina zaredom organizujemo na Staroj planini u selu Dojkinci. Bilo je tu još nekih sela, ali se selo Dojkinci iskristalisalo i tu smo, da kažemo, pustili korenje. Posle 10 godina, uz naravno podršku grada Pirota, posle 10 godina odlučili smo se da prošle godine napravimo jedan festival folklora gde su nam bila tri društva, Kud Dukat, Kud Lemin iz Leskovca i Kud Doma kulture iz Babušnice. Ove godine, 2. jula, ćemo pokušati da dovedemo i Dom kulture iz Dimitrovgrada pored postojeće tri društva, a imamo najavu i jednog ansambla Balkanski ritmi iz Bugarske, iz Kostimbroda, da će biti gost, tako da ona naša osnovna ideja da festival postane međunarodnog karaktera polako će da zaživi. Hvala Dejane na ovim informacijama, vidimo se na koncertu i mnogo uspeha u radu. Hvala vam, hvala što nas pratite i zovete u vašu televiziju. Hvala još jednom. Jedna vest iz kulture, naime izložba grafika Ristar Ana Utovića pod nazivom Od minucioznosti do monumentalnosti biće otvorena u utorak u Pirotskoj galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe zakazano je za 19 sati i 30 minuta. Sada govorimo i o sportu. Avantura života Highlander Stara planina 2022, drugi put na Staroj planini od 11. do 15. juna. Učesnici ove avanture su i dalje na terenu koji je neumoljiv, znajući da je u prethodna dva dana bilo obilnih padavina, a evo i detalja zabeleženih u petak pred početak trke. Na Staroj planini se po drugi put za redom okupljaju avanturisti, rekreativci i ljubitelji prirode na manifestaciji Highlander Stara planina. Došli su u Pirot iz svih krajeva Srbije, iz regiona, ali i inostranstva. Ove godine na raspolaganju su im tri rute, od 155 km i 24. Zbog avanture života, kako je i najavljivana, bili su uzbuđeni još prilikom prijavljivanja, dan pred polazak, uprkos vremenu koje im ne ide na ruku. Prvi put ovdje, prvi put u Srbiji zapravo. Šta očekujete od ove avanture, kolika je vaša spremnost? Pa spremnost je dosta dobra, planinarim inače, a očekujem sve najbolje. Kiša, sunce, zabavu, dobre partije na kontrolnim točkama, očekujem prekrasan trail, čula sam sve najbolje od ekipa koja je bila, tako da mislim da će biti jako, jako dobro, jako lijepo i jako zabavno. Prvi put sam na Highlander avanturi, idemo stotku, imamo ekipu, dosta nas prijavi na sedmoro ide i jako smo uzbuđeni, jedno smo čekali. Mi smo se još na samom početku, hteli smo i prošle godine da idemo, ali nešto nas je omelo, tako da smo se prijavili još kad su krenule same prijave, tako da smo jedva dočekali, skoro više od pola godine smo čekali da krene ovo, tako da smo uzbuđeni jako. Koliko ste upoznati sa tim što nudi Stara planina? Upoznati smo generalno, planinarimo, volimo prirodu, Stara planina je jedna od omiljenih naših planina. Odlučio sam se za Highlander 55, bio sam prošle godine na istoj stazi, sad me kritikuju malo što se nisam odlučio za stotku, ali eto. Kakve su iskustva od prošle godine? Fenomenalno je bilo. Ja idem svake godine na Fruškogorski maraton, ali ovo je potpuno drugačije iskustvo, pogotovo zbog što je specifično je što ovde takmičari nose svu opremu sa sobom sve vreme. Highlander je avantura namenjena svima, ali se zahteva izvesna spremnost. Učesnici u pohod na Staru planinu polaze sa Babinog zuba.
Highlander je zaista ozbiljan izazov, pogotovo ako govorimo o 100 km, dakle imaju 5 kontrolnih tački koje moraju da pređu, 55 km također imaju 3 dana na raspolaganju, s tim što ove godine imamo 24 km, to je experience i to je da kažemo za one koji su ili manje iskusni ili se još uvek nisu osnažili da krenu u, da kažemo, neki veći poduhvat, ali svakako te ljude očekujemo sljedeće godine na neku drugu stazu, recimo neku 100 km, nikada se ne zna. Dolaze i ljudi iz inostranstva, imamo ljudi iz Amerike, iz Nemačke, naravno iz Hrvatske, bez njih to nikako ni jedan event ne može da prođe, iz Danske. Organizacija ovakvih manifestacija doprinosi međunarodnoj promociji Stare planine i privlačenju turista. Aktivni odmor jeste deo našeg turističkih proizvoda koji je atraktivan i popularan na Staroj planini i ovo nam ide u prilog. Stara planina ima tih potencijala, naravno, i mi tu učestvujemo u organizaciji. Pored turističke organizacije Pirot, manifestaciju je podržalo i Šumsko gazdinstvo Pirot, a organizatori su Kamper Planet i udruženje Kana. A posle Highlandera pričamo i o biciklističkom klubu Bike M. Članovi ovog kluba iz Pirota na trci za Kup Srbije u Niškoj banji trofej Cara Konstantina osvojili su 3 medalje. U kategoriji poletaraca Filip Denčić zauzeo je drugo mesto, u kategoriji CFA drugo mesto pripalo je Bratislavu Đorđeviću, dok je treći bio Miloš Jovanović u kategoriji mlađih poletaraca. Pavlović Ćirić je stigao pretposlednji zbog tehničkog problema na biciklu. U kategoriji seniora elita peto mesto je zauzeo Nemanja Milić, a u kategoriji Elite Mastersa Igor Vlatković je osvojio 4. mesto. Staza je bila veoma teška i zahtevna zbog obilnih padavina i blata, saopštavaju iz kluba Bike M. Pratili ste Hroniku Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.